Da je nesporazum otac tragedije, naučili su nas odavno antički tragičari. Omaška iz Nehata donela nam je Edipa. Tragično je završio i čovjek koji je jedini tvrdio da zna da ništa ne zna. Nesporazum između Sokrata i mase doveo je do njegovog pogubljenja, a ostali koji su tvrdili da sve znaju, nastavili su tradiciju negovanja nesporazuma i tragičnih priča sve do danas. Umetnost je u svom dugom civilizacijskom trajanju često bila junakinja u priči zamršenih odnosa pojedinca, autora i publike koja mu se divi ili ga proganja. Čak i oni koji za Getea nikad čuli nisu, znali su za jade mladog Vertera. Izven okvira fikcije, u zbilji su se odigravale zaista priče sa fatalnim krajem, a knjiga je proglašavana krivcem za postupke mladih ljudi koji su se u tom dalekom 18. veku tragično identifikovali sa Verterom. Sudbina Eme Bovary prepričava se i danas, a u vreme kada je ona umetnički oblikovana, ozbiljno se postavljalo pitanje etičke ispravnosti tog dela. Slično je bilo i sa Anom Kareninom. Dugačak je literarni spisak, ali spisak iz svih drugih oblasti umetnosti koji svedoči zapravo o jednom paradoksu. Mnoge knjige i umetnička dela dovođena su u direktnu vezu sa tragedijama određenog vremena. Ozbiljno se govorilo i govori o uticaju umetnosti na stvarnost. Izvan njene saznajne i estetske dimenzije, najčešće se raspravlja o etičkoj. Suštinski ozbiljno marginalizovan u savremenom svetu, u fokus dospeva uglavnom kada njeni tvorci pokušaju ponovo da podsete na Sokratovu mudrost. Znam da ništa ne znam i zbog toga ću pisati o svemu. Ne bih li saznao. A što baš Nemačka? Nije ti tamo, ne znam, nija koliko bolje. Gledao sam nedavno na TV-u, kažu da im standard nije ništa bolje nego naš. Da, to baš zvuči kao nešto što bi rekli na TV-u. Sfera izvan umetnosti tvrdi da sve zna. Pa bi tačnije bilo reći da van umetnička stvarnost deluje na umetničku svaki put kada jedno delo proglasi ispravnim u odnosu na sferu izvan njega ili neispravnim. Da li će se nesporazum između umetnika i čoveka izvan umetnosti konačno dovesti do tragičnog isključenja umetnosti iz tokova stvarnog života ili će umetnost nastaviti svojim putem preispitivanja te stvarnosti i ukazivanja na njen moral ili nemoral? Dobroveče, da li smo na putu da produbimo još više nesporazum sa umetnošću i sa umetnicima i zbog čega je to tako? Večera su moji sagovornici ljudi koji stvaraju umetnost, ali takođe ljudi koji, kao i svi mi, tu umetnost tumače. Dobroveče, želim Srđanu Vučiniću, piscu, filmskom kritičaru i umetničkom direktoru Festivala autorskog filma. Hvala. Reditelj prvo, a onda ovoga puta i u svojstvu producenta filma Teret, koji je sada na upravo završenom festivalu autorskog filma dobio nagradu Aleksandra Saša Petrović, ili tako? Dobro, zajedno sa filmom Ivana Salatića, Dobroveče. I pisac Vladimir Kecmanović. Dobroveče vam. Evo, Vladimire, pošla bi sada opravo od vas kad govorimo o tom večitom odnosu umetnosti i stvarnosti. To je jedna prastara priča, ne stara, nego gotovo prastara priča. Ja sam ovaj pomenula jedan nesporazum. I mi kad govorimo o tom odnosu, najčešće govorimo onome šta mi, dakle, kao publika, nazovimo sve nas publikom, očekujemo od umetnosti i od umetnika. A nekako, retko se čuje o tome šta zapravo umetnik očekuje od te publike, izgleda kao da nekako umetnik nema pravo na nikakve očekivanja. Pa dobro, to je negde i logično, prosto umetnikovo očekivanje su njegova privatna stvar. Pa umetnik u principu, ne znam, ja mogu da govorim iz svog iskustva. Naravno. Kada radim ono što bi se dopalo meni. Jer ne može umetnik da, kako bih rekao, izlazi van sebe iako pokušava to da uradi, to je greška. Zato što on ne može da uđe u glavu nekog drugog čoveka. Znači, radim ono što bi ja volio, kad pišem ono što bi ja volio da pročitam. Evo, u onoj meri u kojoj se moj ukus kao čitaoca podudara sa ukusom drugih ljudi, u toj meri je ono što sam napisao uspeo. Dobro. I vaše privatne... Uspeva kod publike. Stefane, vi ste mlad reditelj, ali za sebe već imate pet, ali tako, kratkih
Kratki filmova jeste. Vladimir je sad rekao da su očekivanja umetnika isključivo njegova lična, privatna očekivanja. Da li je to slučaj sa vama? Pa ja bih se nekako složio sa tom idejom koju je Vladimir u stvari rekao, da ne možemo mi kao neko ko pokušava nešto stvara da razmišljamo o publici. Možemo razmišljamo o nama kao publici, o našim afinitetima. Zato što to je uvek ta zamka. Naročito, mislim, to u filmskom svetu se dosta pominje. Kao da li mi pravimo filmove samo za nas ili neki mali krug ljudi ili pravimo filmove za široke narodne mase. Pa mislim, ne znam, kako ja mogu da znam kako sad svako razmišlja. Ali šta je sa priznanjima i sa onom što zovemo status umetnika u jednom društvu? Da li tu ne postoje nikakve očekivanja, Vlado, od umetnika? Vi ste nedavno dobili jednu jako vrednu nagradu, to je Andrićeva nagrada za priču ratne igre u okviru zbirke priča kao u sobi s ogledalima. Prema tome, gaje li tu možda umetnik neko očekivanje? Vidite, u smislu želje za statusom, za uspehom, mislim da su očekivanje umetnika svih neograničena. Uh-huh. Mislim, to je sasvim prirodno. Svi misle da zaslužuju svu moguću slavu. Nije to ništa. To je uvek bilo tako i uvek će biti. E sada, ta očekivanja nikada nisu u potpunosti zadovoljena i ne mogu da budu. A zavisi od trenutka u kom se nalazite, do koje mere će da budu nezadovoljene. Mi živimo u vreme kad su izrazito nezadovoljena, to je tačno. Ali kako bih rekao, za to nam nije niko kriv. Srđine, da li mi živimo u vremenu kada su očekivanja umetnika izuzetno nezadovoljena i gde bi se ovaj pozicionirao taj umetnički genije ili genije umetnika danas? Pa ne znam. Ja sam uvek posmatrao suprotne pozicije toga, ne onoga šta očekuje umetnik, pošto to je potpuno irelevantno za mene, jer mislim da je ona primarna stvar, onaj poriv koji umetnika tera da stvara to delo. A to je neka ta elementarna potreba, ono što govori Bergman i što govore svi veliki umetnici. To je neka elementarna potreba koja umetnika tera da stvara to delo, kao što prosto to je neka prirodna sila. I tu znači nema očekivanja i nema tog ulagivanja publici, po meni nikakvog. Jer, mislim, možete vi biti Pablo Coelho, ali vi ne značite ništa. Onda za 100 godina ništa ne značite. Ali govorimo o stvarnim umetnicima, to je znači neka elementarna potreba da se stvara i da se ostavi iza sebe nešto. E sad kad govorimo o stvarnim umetnicima, vi ste upotrebili taj izraz, postoji ona čuvena Platonova, neću reći definicija, ali priča u stvari o tome ko su zapravo filozofi. I savršeno je jasno da to nisu ljudi koji će završiti filozofski fakultet i nazvati sebe filozofima, nego su ljudi s jednim specijalnim svojstvima. Ako bismo sad to preneli na čoveka umetnika, kako bismo mi danas izveli tu neku sliku umetnika? Evo, Vlado. Dakle... Prvo, kad je pomenut Platon, kod Platona su umetnici jako loše. Loše, oni su se loše, tako, za razliku od filozofa, da. Jeste. E. Tako da, Ali da izađemo sada iz okvira toga pa da kažemo, ako bi smo mi danas bili neki novi Platoni, pa recimo napravili takvu neku viziju gde bi umetnik bio negde na čelu nekog sistema odlučivanja, koje bi to bila osnovna svojstva čoveka umetnika? Nezavisno toga da li je završio fakultet umetnički ili nije. Da. Prvo bi ovo što je Srđan rekao odgovorio. U stvari, Srđan je rekao sličnu stvar koju sam rekao i ja, da su očekivanje umetnika njegova privatna stvar. I da ona nisu relevantna kao nešto o čemu bi mogli sada da razgovaram. Međutim, ne bi se s njim potpuno složio, apsolutno da jeste umetnički poriv, dolazi iz čoveka i on nije motivisan time da uspe u okolini. Ali se ne bi složio s tim da postoje ljudi koji su potpuno imuni na potrebu da budu prihvaćeni. Znači, nije naravno, autentičnom umetniku nije poriv kao Coelho da proda, ne znam koliko, i ne piše sa tom idejom. Ali kada već napiše, nije baš zadovoljen ako niko to ne vidi nikakav smisao i vrednost u tom. Mislim, bilo bi dobro da može da bude imun na to, ali potpuno imun nije niko. To mogu da potpišem. I dobro, i sad recimo to je neko idealno slici čoveka umetnika.
dakle, koji nije samo čovjek koji završio neki umjetnički fakultet, kakva bi to bila ta piramida? Šta bi se nalazilo negdje na vrhu njegove ličnosti? To je jako teško reći. Zato što se umjetnost se meri po rezultatu, po onome što je urađeno, a ne po onome što je bio primarni motiv. A do tog rezultata može da se dođe na različite način. Do tog rezultata može se dođe za, recimo, narednih 100 godina. Gdje imamo ljude koji su jedno svom vremenu prihvaćeni narednom. Apsolutno. I motivi mogu da budu različiti s kojim se stiže do toga. Stefane, šta mi mislite? Pa ja mislim da ne ponavljam sad sve što su kolege rekli. Mislim da je nešto što je svojstveno za umetnika taj neki nagon. To je nešto što vas tera da vi kažete nešto, da se izrazite na neki način. Dakle, ako vam je to primarno i to nešto važnije od praktično bilo čega... Šta je vaš motiv, pošto imate tih nekoliko kratkih filmova, bio? Pa mislim, moj motiv je s jedne strane da nešto što ja imam u sebi, neko svoje lično iskustvo, neke emocije, da to prenesem u neki sad oblik, kad je film u pitanju na neki audiovizualni način, da prenesem gledaocu. I naravno, kao što kaže Vladimir, sa velikim ambicijama, uvek sa konstantnim nekim željama, da to nije samo pitanje priznanja, nego pitanje da doprete do neke publike koju, vi kažem, kao što smo rekli na početku, užasno je teško da sad zadovoljite, ali pokušavate konstantno da dobijete tone. Dobro, ovdje smo dakle definisali emociju kao neki osnovni, taj neki pokretački motiv i taj neki poriv koji je blizak nagonu, koji verovatno ne može se savlada za iskazivanjem te emocije. Ali sada se postavimo u suprotnu poziciju. Dakle, vi kao ne umetnici, nego kao publika. Dakle, oni koji primete umetničke dela. Postoji ona, Vlada zna i Stefan, ona čuvena, klasična već podela o tome kako mi tumačimo delo. Tumačimo ga biografskom metodom, pa ga tumačimo psihološkom metodom, pa ga tumačimo sociološkom metodom, pa ga tumačimo estetskom metodom. Da li je ta vrsta tumačenja i čitanja knjižnog dela danas prevaziđena? Bilo je perioda kada... Da, Srđane. Pa dobro, sada ne ponavljam te školske definicije. Meni bi... Iz današnje pozicije, lično, da kažem, mene zanima kada uzmem neku Sofoklovu dramu od pre 2500 godina, mene zanima prvenstveno to koji efekat ona na mene ostavlja. I onda je vrlo važno, naravno, i prevod, i kvalitet prevoda, i ko je prevodilac, i kako je to urađeno u srpskom jeziku. Dakle, sve ovo drugo po meni je manje, mnogo manje važno. I to je ono što govori o tome da je najznačajnija ta umetnička forma koja ostaje posle, na primjer, 2500 godina, a koja uspeva da izazove dejstvo, dakle, to emotivno dejstvo i u tom odloženom jednom periodu, na primjer, u tom periodu, na primjer, 25 vekova, što je nešto čudesno potpuno. I to je to. To je dejstvo koje ima na vas kao pojedinca. Ali mi smo imali... Da, i to je ono što je prvenstveno. Da, imali... I kod Šekspira, da kažem, ne, ali hoću da kažem, to je prvenstveno i kod Šekspira, i kod Dostojevskog, i kod... ovaj pisac od 20. veka ili reditelja, filmskih autora, to je ono što je prvenstveno. A da li ću ja bolje protumačiti nešto ako budem znao, na primjer, da je Visconti bio homoseksualac ili da je ovaj bio živeo sa ovim ili sa onim, to je nešto što je, kako bi rekao, nešto što je sekundarno. A kako bi sad objasnili našu aktuelnu tu, da tako kažem, scenu publike? Ona je danas u vremenu estradizacije i u vremenu jedne hiperprodukcije svega, u stvari prilično mnogo okrenuta ka upravo tim tumačenjima. Pa jeste, ali ja ne mislim da je tu pitanje publike ono što treba da se problematizuje. Dakle, publika... I narod koji je zainteresovan za neki oblik umetnosti je uvek jedan te isti.
Mislim da je tu više pitanje način na koji ta umetnost je dostupna ljudima, način na kojim se prenose informacije o jednom ili drugome. To što se možda film danas pravi ta neka podela na kao, ne znam, komercijalni film i umetnički film, koja meni dalje nije baš najjasnija. Mislim, šta pa vama nije i najjasnija, vama lično, ali u nekoj javnoj sferi ta podelite kako funkcioniše. Pa ne, mislim, meni je jasno, kako je kažem, ja mogu, znam šta to znači, ali mi nije jasno zašto se prave te distinkcije, osim naravno tome što nešto služi da se zaradi novac i to postaje primarno, a sve ovo ostalo što možda ima neku, kako je kažem, veću vrednost je stavlja u drugi plan. Ja ću sad upotrebiti onu omraženu sintagmu, a to je društvena funkcija umetnosti. I mi smo tu društvenu funkciju umetnosti imali u nekoj našoj novoj istoriji kroz socrealizam i tako dalje. Ali da li je zaista ta društvena funkcija umetnosti, da li treba zanemariti? Vlado? Pa ja kao umetnik je zanemarujem. Zanemarujete? Da. I mislim da je to od ove, pomenuli ste te kriterijume, za mene jedini kriterij koji vredno umetnost je estetski. Dobro. Ovi ostali što je Srđan pominjao, to je tačno, mogu da, kako bih rekao, ako čitate recimo Sofokla, svi ostali, ne kriterijumi, nego svi ostali podaci su mi relevantni u smislu koje mi pomažu da estetski doživim to delo. A ne mogu da budu kriterijum sam po sebi nikako. Stefane, da li je zanemarljiva ta društvena funkcija umetnosti i uloga umetnosti? Pa mislim, ja se slažem s ovim što Vladimir kaže da je negde ta estetska vrednost umetnosti najvažnija, ali s druge strane, da li je baš ta društvena funkcija zanemarljiva, ne bih baš rekao da je potpuno zanemarljiva. Ali sad, koju onu... Da li danas postoji neka funkcija umetnosti, to je... Vi ste sad, evo, ja ću sad da referiram upravo na vaš film, to je film koji ste vi producirali, to je Teret. I taj film je upravo u tom našem javnom diskursu, javnoj sferi različito tumačen. Jedni su gledali njegovu estetsku dimenziju, drugi su se bavili temom koju on obrađuje i onda smo dobijali razne komentare za taj film. I najčešće je bio komentar da je to, recimo, film druge Srbije. Vlada Kecmanović se susreo sa sličnom jednom situacijom kada je napisao Top je bio vreo, samo što je predznak za vašu knjigu bio drugačiji, da je to bio prosrpski roman. Šta ćemo mi, dakle, sada u tim... Evo, ajde Srđana sa strane koji poznate. Šta ćemo sada u takvom postaci stvari? Kako sad razmišljamo? Dakle, da imamo jedan film za koji će neko reći da je film druge Srbije, što god to značilo, ili da imamo, recimo, roman za koji će neko reći da je to prosrpski roman isključivo? Pa dobro, to je ovo sa strane. Ja gledam ovo prvo kako ja gledam film ili kako čitam knjigu. Znači, to je po meni prvo vrednost tog dela. Znači, ako sam čitao knjigu Kecmanovića pre 10 godina, ono što je, hoću da kažem jednu stvar samo ovde koju sam možda naznačio donekle, ali da ono što je garant neke vrednosti nekog dela jeste i ta njegova forma koja utiče na naše neko emotivno dejstvo ili afektivno kao čitalaca ili gledalaca tog dela. I to je značajno, na primjer, pre 10 godina taj roman je bio možda značajan, je pokrenuo jednu značajnu temu stradanja Srba u Sarajevu tokom rata, što jeste vrlo značajno. Ali čini mi se da on dalje opstaje i kao vrednost po tome što je u jednoj, posebno jednoj specifičnoj knjižnoj formi uspeo da to ostvari. I da time na nas ostvari jedno dejstvo. Koje dejstvo je ostvareno? Postupkom koje je Vlada primenio? Hoću da kažem samo da postoje dela, na primjer, koja su bila eklatantan primjer toga što su bila potpuno u vreme kad su se pojavila, bila po onome što je tema provokativna, a to je roman Kad su svetale tikve, Dragoslava Mihajlovića.
naravno zbog te teme informirao Golog Otoka koja je tada bila potpuno tabu tema. Ali danas to nekom čitaocu mladom, ja znam neke mlade ljude koji su u gimnaziji, koji su to čitali, koji su bili oduševljeni time, to za njih uopšte nije više važno. Za njih je važna ta forma u kojoj je Dragoslav Mihajlović prenao kroz formu tog dušanovačkog slenga i zapravo jedne duboke tragedije ljudske preneo tu priču u jedan roman od stotinak strana koji je jedno od najvećih dela srpske književnosti u 20. veku, sigurno. Ali... I to je, hoću da kažem, govori o tome da tema sama može da potpuno preživi, da bude zaboravljena. Ali da umetničko delo je balsamovano u nekom postupku i u nekoj formi kojom ona utiče na buduće generacije. Jasno. Koje nisu rođene. Stefane, da, vi ste... Pa ne, upravo, htio sam da kažem da ako pričamo sad o toj nekoj društvenoj funkciji umetnosti i bavimo se temom nekog umetničkog dela, ako se umetnik bavio samo temom, isključivo temom, i to mu je bio jedini motiv, tu onda, mislim, to negde postaje praktično, možemo pričamo o nekoj propagandi, je li tako? O nečemu što je samo isključivo ima taj jedan cilj. Ako se zanemare neke sad estetske, naravno, vrednosti i ta stvar forme, je li tako? Način na koji je nešto... Srđan je pomenuo sada postupak, pa ste pomenuli Dragoslava Mihajlovića, sad ja pravim neku vezu recimo sa Vladom, sa Vladinim načinom pisanja u stvari. Meni je to recimo blisko nekom, da kao kažem, novoj stvarnosnoj prozi koju ste vi kasnije imali. Ne bi to ja nazvao stvarnostnom prozom. Nego kako biste nazvali? Jer vi pišete jako teškim temama. Od topa koji je bio vreo, pa kasnije o toj nekoj našoj opštoj, da tako kažem, kriminalizaciji društva, onda se ponovo vraćate na te velike podele koje su nastale 90-ih. To je sve ono što nas u stvari okružuje. Vidite, to je stvarnost. Ako neću stvarnost, jer onda opet vuče na stvarnost u prostor. Nego to što proživljavamo je sasvim logično pisu materijal iz kog gradi svoj svet. Ali ako pričamo o estetskoj vrednosti, onda je suština u tome na koji način to obrađujete. I poenta je kako to, šta iz toga nastaje. Ja ne mislim, da li, kako bi definisao, ne bi nikako definisao, pisac kad piše, ne kaže ja ću sad da budem realista, postmodernista, ne znam šta će da bude, nego pišete. Pa kako će to kasnije da bude procenjeno i to je diskutabilno i kad vas vrstaju u neku fioku, da li to ima nekog smisla, veliko je pitanje. Ali što se to ovo govori, upravo to svrstavanje u fioke? Pa vaš roman je svrstan u, ne znam, prosrpski roman, ovaj film je svrstan čak u antisrpski film. Pa ovako bih rekao što se tiče, da, književnost i film također, za razliku recimo od slikarstva i muzike. Dobro. Tu je mnogo opipljiviji etički moment u estetskom. Znači, postoji etika u književnom delu ili u filmu. Problem je, međutim, što etika umetničkog dela, filmskog i književnog, ne može da se tretira kao etika u svakodnevnom životu. To je nešto drugo. I nešto što je mnogo teže definisati i dokazati. Ali mislim da svaki umetnik negde u dubini duše zna kako stoji sa etikom u svom delu. I mislim da svaki recipijent koji je ozbiljan to može da oseti. Ali jako teško to definisati i vrlo je nezahvalno optuživati bilo koga da je neetičan kao umetnik. Ali zato mi se dolazimo do te stvarnosti, to jest realnosti u kojoj se neko delo prima ili ne prima. Ja sam pomenula na početku nesporazum između umetnosti i društva u kojem nastaje. Kako biste vi, dakle, objasnili od čega bolo je naš javni prostor i naša javna sfera ako imamo situaciju da neka dela etiketiramo kao, ne znam, profeministička, prosrpska, profašistička, antisrpska itd. Kako biste onda definisali našu javnu sferu koja, dakle, tako čita delo i čita umetnost? Evo, Stefane.
Pa mislim, moj generalni utisak danas je da ljudi imaju svi, daju sebi za pravo da imaju mišljenje, da stvaraju neko svoje mišljenje bez da su uopšte upoznati sa nekim delom. To je makar primer nama bio sa filmom, pošto je Ognjan izabrao jednu temu koja je opet neka tema koja je tabu na neki način, o kojoj se ne priča, nije se dovoljno pričalo i samim tim je negde izložio sebe, mislim, naravno, svesno, određenim napadima od strane javnosti. E sad, po meni je to potpuno, kako da kažem, banalno, upravo zbog toga, zato što to su bili napadi na film koji niko nije video. To su napadi od strane ljudi koji film nisu gledali. Dakle, nije postojala ta mogućnost da se uspostavi neka dvosmerna komunikacija, ali tako, nego je to bilo samo na tom jednom nivou. Po meni je to potpuno onako. Vlado, vi ste čitali scenariju za ovaj film, tako? Da. I šta se vama tu specijalno dopalo zapravo? Ne, ja, vidite, pošto sam ja bio u komisiji, jedna Dobro. Komisija koja je čitala taj scenarij, ja imam tamo i potpisanu obavezu da ne pričamo to. Aha, ne, znači, da. Dobro, znači ne znamo da li vam se dopalo. Ne znate moj stav, da. Vi ste, ne dobro. Da, film, da ste pogledali film, niste, niste, ali namerujete, pogledate? Pa ko bude, da, svakako. Tu je već krenuo, već je krenuo. Ali kako biste vi onda, ajde, izbacim tu reč definicija, označili tu dijagnozu naše javne sfere, koja na taj način prima. Kako ste se vi osjećali kada su, recimo, vaše delo proglasili, recimo, eto, delo koje je stalo na stranu jedne nacije u tom krvavom sukobu? Pa, kako bi rekao, tišlo, napadi bili do te mere besmisleni, da ih nije bilo teško, nije bilo teško polemisati s njima, naprotiv. U to vreme sam čak, to mi je bilo nekako i zadovoljstvo da polemišem oko tih stvari, više vremena sam izgubio volju. Tako da mi to sad ne bi bilo ni zanimljivo. Ali to što kažete da nije to odlika samo našeg prostora. Predrasude prema umetnosti su opšta stvar i uvijek ih je bilo i bit će ih, nažalost. I to pokazuje se da se stalno nanovo vode iste rasprave, beskonačno, stotinama godina i da to što su vođene već ništa ne pomaže da ne budu vođene ponovo i da se rasprave o istim glupostima nanovo i tako dalje. Ali ono što je odlika sad, trenutka, opet ne samo kod nas, nego globalno, nažalost, je da i te predrasude i ljudi s predrasudama o umetnosti postaju sve ređi i ređi, a da većinu umetnost uopšte ne zanima. Znači, ja to pratim u vreme kad je bila rasprava oko topa, to je bilo pre 10 godina. U to vreme je bilo mnogo novina u kojima se ta rasprava vodila. Ja mislim da u današnje vreme takva vrsta rasprave ne bi privukla, osim na društvenim mrežama, jako teško da bi za nju bilo prostora. Hoćemo reći da polako treba da žalimo... Iz godine u godinu te teme neke koje su kao trajno bile, pa i gluposti čak oko toga, iz godine u godine postoje sve beznačajnije. Hoćemo reći da ćemo doći u situaciju da žalimo za vremenima kada smo imali predrasude prema umetnicima. Kako ne, pa to je umetnici sad svi će da se slože da je u vreme komunizma, koje je bilo zaista diktatura i zaista totalitarizam, umetničko delo je bilo mnogo ozbiljnije tretirano nego danas. Vi ste sad pomenuli... U to vreme, ako vas zabrane, vi ste postali značajni na neki način. Naravno da nije bilo prijatno. Sad to se, naravno, to se ne dešava. Sad će neko da vas zabrane, vi ste da postavljate značajne bilo koje. Ali kad govorimo o tim tabu temama, evo vi ste rekli u jednom trenutku u vreme kad ste vi pisali Top, vaš je utisak bio da je to bila tabu tema pisanja o srpskim stradanjima Srba. A pokazalo se je. Pokazalo. Da li je onda to još uvek tabu tema? Mislite na... Na umetničku delu, na film, na književnost, na performans, ako hoćemo, kako god. Recimo da tematizujemo, na primjer, stradanje Srba. Ne mislim da ima tabu tema. Mislim da čak i taj koji je bio šokantan, veoma najšok, taj srpski film koji se meni nije nešto dopao, naročito i on je prikazivan u bioskopima, mada u nekom kasnijem terminu da ste imali neke sasvim scene koje zaista nisu za prikazivanje u nekom normalnom terminu. Tako da, i taj film je naišao u toj nekoj široj sferi na prilično nerazumevanje. Zamerka je bila da se tim... To je uvođenje tabloidne estetike, hoću da kažem, za razliku od filma, na primer,
Mladena Đorđević ili ovo što je Maja Miloš obradila, koja zaista ulazi u neku subverziju i u preispitivanje društva. Ovaj film je bio uvođenje nekih tabloidnih tako tema, površno vrlo, jedan površan način, tako da ja nisam pristalica niti ljubitelj nekog takvog filma, ali prosto taj film je isto imao svoje mesto u bioskopu. Da li to znači, Vlado, da danas više, recimo, stradanja, sad smo se zaključili za to, stradanje Srba 90-ih više nije tabu tema? Pa, nije pitanje da li je tabu tema ili ne. Stoji činjenica da, i to evo možemo da malo to pričamo na tom primjeru o etičkom u estetici. Stradanje Srba negde jeste u nekim krugovima, jeste u nekima, nije tabu tema, negde je nešto što treba da se gura po tepih, negde nije i tako dalje kod nas. Ali generalno, činjenica da je u svetskim okvirima stradanje Srba nešto što je gurano po tepih i nešto o čemu se nije govorilo i o čemu se ne govori ni sad. To jest, govori se nesrazmerno manje nego o stradanju drugih u tim radu. I to je naprosto činjenica. E sad, u takvoj situaciji koja je bila tada i koja traje, mislim da pisanje o stradanju Srba ima etičku težinu. Imalo ga, ima ga i sad. I, nažalost, imaće ga i u buduća. Bilo bi dobro da dođe moment kad neće imati državu. Zašto ima? Upravo zato što pišete o nečemu što se sakriva. A jedan od zadataka umetnosti jeste i da se bavi onim što se gura po tebi. Stefane, šta vi mislite? Pa, ja mislim, kako vam kažem, to je... Ovo je tabu ovde, ono je tabu onde. Mislim, to je... Jedno večito pitanje, zašto ne pravimo ovo, zašto ne pravimo ono? Mislim, kako da kažem, meni ta generalno ne volim da razmišljam u tim nekim generalnim terminima o stradanju ili predstavljanju nekoga. Mislim, to pitanje što ste rekli za Teret, kao da su ga neki nazvali takozvanim antisrpskim filmom. Mislim, ja ne razumem tu šta je tu anti-srpsko. Postoje neki zločini kojima se taj film bavi, koje su radili neki pojedinci. A oni su to radili u ime svih nas. U moje ime, u ime mojih roditelja. Dakle, ja ne želim da se identifikujem, je li tako, sa tim ljudima. Ja zbog toga ne želim da pričam da je to... da su to neki predstavnici srpskog naroda. To su također repovi 90-ih, to je 99-ih. I zbog toga je meni, na primjer, lično bitno bilo da kroz ovaj film se bavimo time. Zato što ne želim da svet stvara jednu sliku o meni kroz tako nešto. A da li ste time bavili zato što mislite da je priča o stradanju Albanaca ovde kod nas tabu tema? Da li je to bio motiv ili je bio motiv upravo taj emotivni... etički princip da govorimo o stradanju humanističkih nekih principa? Upravo. Upravo ovo drugo što kažete. Dakle, da li su to ovi ili oni? Opet je to neko ostavljanje u fioka, tako? Pa jeste. Etiketiranje čoveka, pojedinca, je li tako, zbog njegove nacionalne pripadnosti, zbog veroispovesti, zbog nečega. Dobro, mi ovde svi znamo da umetnost ne nastaje po staklenim zvonom, mislim. To je stara teza da ona nastaje u nekoj stvarnosti koja nas okruži, koja je krvava i srećna i nesrećna isto vreme. Može li ona zapravo, zaista sad kad govorimo o tome, biti, ajde kažemo, objektivna? Pa ne može nikad biti, ja mislim, objektivna. Barem kada je u pitanju film, mislim, zato što vi samim sredstvima kojim baratate, ili tako, imate neku svoju tačku gledišta. Mislim, ta priča objektivnosti je po meni i van umetnosti, kada ako prelazimo samo na neki, ne znam, informativni program, na prenos informacija, to opet nije nikad objektivno. Da li biste vi u nekom vašem narednom projektu možda uradili neku priču koja tematizuje upravo stradanje Srba, Hrvata, Muslimana itd.? Pa kažem vam, prosto ja nekako lično ne razmišljam na taj način. Sad ja ću pravim priču o stradanju ovog onog. Ne, prosto, mislim, polazite od nečeg mnogo konkretnijeg, je li tako? Da li biste vi, Vlado, sad napravili priču, na primjer, o stradanju Albanaca? Ne bih, zbog toga što je priča o stradanju Albanaca opšte prihvaćen svetski narativ. Da nije, vrlo rado.
Kažem, to je pitanje etike umetnosti. Ja ne izgovorim o tuđim delima, ali mogu da vam pričam onome šta bi ja radio. Možemo i pričati. Znaš da svaka priča je priča o pojedincu. Međutim, ona se čita kao, evo, mi raspravljamo celo vrijeme o Srbima, Albancima, znači ona se nužno tako čita. Po meni je tema umetnička hrabrost ili etika umetnosti koju onda stavljate u službu estetskog, da pišete protiv onoga što je vladajuća struja. Jer ono što je vladajuća struja uvek jeste zapravo najveća hipokrizija se krije tu. Ne zato što drugi nisu skloni hipokriziji, nego nekako postvare. Da li onda to znači da je film koji je napravljen i tematizovao ovu priču u teretu, u stvari film koji ide uz tu vladajuću struju? Ja sam rekao da je etika umetnosti neuhvatljiva stvar i da nikako nije pametno osuđivati druge sa etičkog stanovišta i to ne mislim da radim. Ja sam rekao kako ja vidim stvari, kako ja stvari. Stefane, da li vi mislite da ste stali uz neku vladajuću struju ili... Apsolutno ne mislim. Apsolutno ne mislim. Ok, nećemo da pričamo o karakteristikama filma. Da li mislite da ste napisali, recimo, film, napravili film u kom je se priča o stradanju Srba, da bi dobili novac na Euro i Maž? Apsolutno da. Apsolutno da? Apsolutno da. Zato što mislim da je... ovaj film nije uopšte... Znači, nijedan... Ne, razumem ja sve to, okej, sve je jasno, oko toga se slažem. Mislim da... Ali da se ne čita, evo ovako, da se ne čita kao priča o srpskom zločinu, da li mislite da bi se dobili novac? Apsolutno da. Zato što mislim da je ovaj film čitan apsolutno iz jednih estetskih kriterijuma na fondovima na kojima je podržan, a ne iz političkih. Dobro, ajte ovako da vas pitam. Znači, da je sve estetski tako, a da se priča o albanskim zločinima. Da li mislite da bi, uprkos estetici, na evropskim fondovima rekli ovaj priča, sad ovu priču, ajde da to malo čušnemo u stranu. Ne mislim. Ja sam čusto ubeđen da bi. Ja ne mislim. Mislim da je to ipak, mislim, ja verujem i ono koliko poznajem kako funkcionišu. Naravno, tu postoji određena birokratija, postoji određena politika, apsolutno, ali ja mogu pričam iz tačke gledišta mene, Ognjena i ljudi koji stvaraju, koji pokušavamo da stvaramo van, znači, koji ne polazimo samo od toga što je politika. Dakle, bavimo se nečim što je estetski, bavimo se nekim tokovima savremenog filma. Jasno mi je, Vlado, vi ćete svakako, pretpostavljam, pogledati film, pa ćete onda sigurno... Ne, ne, ja uopšte ovdje ne govorim o kvalitetima filma, uopšte ne ocenjujem film, pričamo o jednoj drugoj. Mislim, govorimo o tim nekim, tu sam htjela pitam, o tim nekim van umetničkim. Van estetskim stvarima koji utiču na umetnike. Ali, kako vam kažem, to su primjeri koji, da li su na ovoj strani ili na onoj strani politički, mene lično, na primjer, ne zanimaju. Dakle, mene ne zanima film koji se isključivo bavi nečim što je neka vrsta političke poruke, propagande, bilo to da je u ovom smjeru ili u onom smjeru. Dakle, i zato je ovaj film također naišao na jednu onako dosta mlaku reakciju iz upravo ovoga što vi ste pominjali sad, da li je ta neka druga Srbija ili ne znam ni ja tačno ko su ti ljudi, ali iz te strane taj film nije naišao na neku najbolju reakciju. Zato što svi sad očekuju film o toj velikoj temi koji će se bavi time, kom će biti osuđivanja i tako dalje. Eto vidite, došli smo sad od jedne ključne stvari. Vi ste rekli svi očekuju. Dakle, postoji ta jedna, da bih rekla, arena, taj javni prostor koji ima neka očekivanja od umetnika. Da li smo mi, dakle, u ovom našem sada aktuelnom stanju stvari, zaista došli do jedne situacije da više ne možemo umetnost da prihvatimo kao umetnost? Kako se to vama čini, Srđana? Evo... Kao umetnost? Pa nisam sasvim razumeo pitanje, ali mislim, pokušat ću da... Kažem. Hajde da vidimo. Prosto, znate, u trenutku kad je umetnost proterana i u politici jednom dnevnom listu posle sporta, znači vi imate rezultate nekih vrhunskih naših slikara 20. veka ili pisaca posle nekog rezultata bacača kladiva, onda vam je sve jasno, mislim. Ili kada je ovakva emisija možda prebačena u 11. Pre toga idu možda na nekim drugim, možda ne na vašim kanalima, idu neki reality programi koji ispiru
preko celog dana mozak, jeli, tim mladim ljudima, onda vam je jasno, mislim, šta je umetnost danas i šta je zapravo cilj da se uradi sa umetnošću i uopšte sa nekom voljom za smislom kod ljudi. Dakle, ubiti tu volju za smislom, to je prvenstveni cilj današnjih vladara sveta, ovih vladara koji drže tu svetsku arenu. I mislim da je to umetnost jedna možda mala samo stvar, ali bitno je zapravo ubiti tu volju za smislom. Ajde ovako, vi ste dakle pogledali film, pa da se sad fokusiramo na film Teret. Šta je najveće opravdanje za taj film, ali u onom estetskom smislu? Ako zanemarimo temu, dakle, gde je on postigao najveći estetski efekat, film? Tu nema potrebe za opravdanjem. To je jedna, pa, ja sam to je, nema tu potrebe reč, ali... za opravdanjem. Zašto bi volio opravdanje? Ili recimo, kako biste opisali... To nije sad osnovna škola pa da donosimo opravdanje. Znate. Ovde je stvar u tome da je to jedna konkretna priča jednom konkretnom čoveku u jednom konkretnom danu i njegovoj konkretnoj porodici koji se suočava sa nečim strašnim, što ga prevazilazi u tom trenutku. Kako ćemo mi to videti i tumačiti, naravno, to je dato na jedan sjajan način, svedeno potpuno onako, sa jednom vrhunskom, da kažem, glumom, pre svega ovog glavnog glumca Lučeva. I to je ono što drži ovaj film. E sad, koliko će taj film, mislim da je nesumljivo, on bio među vodećim filmovima iz našeg regiona ove godine, možda i među najboljim filmovima, pored jednog hrvatskog filma. I to sad pitanje, na primjer, za 10-20 godina, to vam je kao neko pitanje nekog vina koje će vreme da da neki neku vrednost. Tako je pitanje i za ovaj film, ali to uvek nije izvesno. Ne možete vi da prognozirate, ali ja govorim o onome što su za mene sada te neke vrednosti filma i što je zaista ono što je, dakle, još u filozofiji Hegel odredio da je zapravo umetnost jeste ono konkretno postavljanje, znate. Ne apstraktno, nego vrlo konkretno. I to je ono što ovaj film uspeva da postavi, znate. Znate šta je nekako, mislim, stvar koju bih ja htjela da dodam vezano za ovaj film? Kad smo sad, film putuje po raznim festivalima po svetu i postoji taj susret s publikom. I vi se susrećete sa raznoraznim ljudima iz potpuno nekih drugih kultura koji nemaju pojma ništa o ratovima na Balkanu, o Srbima, o Albancima, ništa im tu nije jasno. I oni film uopšte ne tumače na taj način, nego u tom filmu pronalaze sebe. Pronalaze neke druge zločine koji su njima poznati sa njihovog prostora, iz njihove istorije i prenose to na ovaj film. I po meni je to ono što je velika vrednost ovog filma, a to je da ljudi nekako uspevaju da pronađu svoj neki značaj u tom. E sad postoji jedna isto tako važna reč koja se kod nas jako često gravitira. To je pitanje objektivnosti. Pa govorimo o objektivnim medijima, o objektivnom čoveku, o neobjektivnom čoveku, o objektivnom umetniku. Kako se ta reč snalazi u poslovima umetnosti i umetnika? Može li umetnik biti zapravo objektivan negde? Evo, vi ste se bavili 90-im, rekli ste da ste rešili da pišete onome što smatrate da je bila tabu tema, jer je to neko vaše subjektivno osjećanje. Da li ste vi tu subjektivni bili? Vi time što ste bili subjektivni, bili manji umetnik. Zadatak umetnika nije da bude objektivan. Dobro. Objektivnost pripada nekim drugim oblastima. Ali umetnik, ukoliko pošteno radi svoj posao, kad ga radite pošteno, onda možete da računate da ćete nešto da uradite. Ako radite nepošteno, onda ćete imati loš rezultat. Ako radite pošteno, vi nailazite na nešto što su ovi ruski formalisti zvali otpor materijala. Znači, vaša subjektivnost dolazi u kontakt sa materijom, sa materijalom koji obrađujete. Kao u vojarstvu, recimo. I materijal vas tera da svoju subjektivnost korigujete, estetika vas tera. Tako da umetničko delo, ako je uspelo,
uvek se njegove konotacije bitno razlikuju od nekog van umetničkog stava autora. To je ono što je umetnosti zanimljivo. A ne nikako da autor dođe i kaže ja ću sada napraviti nešto objektivno. To tako, naprosto, to nije umetnost. Dobro, koje su teme koje vas sada trenutno možda inspirišu? Evo, možda baš ono, nemamo još neku novu knjigu, da li je neka nova knjiga u planu? I da li će, vi se jako mnogo bavite tim 90-im godinama u svoji, i u svojim pričama to radite. Ostali ste, neću kažem ostali, ali nekako to vas zarobljenik tangira. Zarobljenik 90-ih. Ne znam, ali tangira vas to, tangira vas ta priča. Da li ćete možda prosto izaći iz te priče, otići u neku potpuno drugu neku, neću kažem žanr, ali u neku potpuno drugu stvar? Recimo, moj roman Sibir se događa 2000. Pa dobro, ali opet su to posledice 90. U Osami se dobar deo događa 2000. Ali sve su posledice, osjećaju se posledice 90. Pa posledice, očigledno, to nije stvar. To nije stvar moje umetničke obsesije, nego očigledno je problem što se osjećaju. A onda ako se osjećaju, ne mogu da ih sakrivam. Mislim, ako pišem o ovom vremenu. Kad je pisao o nekom vremenu pre 100 godina, mada i kad piše o vremenu pre 200 godina, pisac opet piše na neki način o vremenu u kome je. U kome živi, tako je. Tako da bi opet moglo to da se prepozna u to. A šta je za vas bilo najproblematičnije u tim 90-im godinama? I možda najveći izvor teme za umetnika. To je jako kompleksno. Sve što se tu događalo ima bezbroj tema. Zato, kako bih rekao, i može da se piše jako malo. Pišem trenutno roman, uvek polako pišem o Titu. Koji će opet, kada bi se rekao, opet možda kaže, aha, vidiš, piše si perspektive 90. Pa verovatno da. O Titu. Šta vam je intrigantno kod Tita? I to je mnogo toga. Dobro, pa evo recimo. Ali meni je najinteresantnije bilo, to je onome što mi je glavna bila preokupacija, pitanje, prvo, zašto niko nije napisao roman o Titu nikada? A onda sam negde shvatio zbog čega nije i u čemu je problem. Problem je u perspektivi, u uglu posmatram. I mislim da sam uspeo da nađem ugao da se to napiše. Vidjet ćemo kako će da uspe. Srđine, što vas zanima u vašem? Vaša poetika je malo drugačija. Vaša poetika je poetika, rekla bih, iznutra. To su često neki onirički svetovi. Ne možemo uvek na prvu loptu da prepoznamo tu stvarnost koja nas okružuje. Što je ono što vas tangira u ovom trenutku? Pa šta ja znam. Možda sam se više bavio nekim pisanjem esejističkih stvari i toga, ali eto, na primjer, tu priču koju sam pisao o Golom otoku, možda ću toga napraviti nešto više kao neki dramski tekst, ali, na primjer, ako budem imao neku inspiraciju za to, jer, na primjer, meni isto i za jedan običan esej isto tako treba inspiracija kao i za neku priču. Mislim, tako da prosto ne znam kada će doći do toga. Tako je. Ako se sklože kocke, ako se stvarima pristup ozbiljno. Dobro, u svakom slučaju želim vam vremena i prilike da završite taj esej, pa čak i priču o Golom otoku. Stefane, vam želim sreću sa filmom dalje na tom njegovom putu. A Vlado, vama želim da pogledate film, pa možda u nekom budućem susretu sa Stefanom da razmenite mišljenje. I naravno, uspešan završetak ili tog pisanja teksta ili proze o Titu. Hvala mnogo što ste bili gosti, čast vam na tome. Hvala. Hvala.